u narednim minutima govorimo o radu Doma zdravlja Pirot. Ova zdravstvena ustanova koja je na usluzi građanima u poslednjih 15, možda evo već 16 meseci, je, da kažemo, u znaku epidemije. Tačnije, svi ovi ljudi koji rade u Domu zdravlja, njihov primarni posao poslednjih 15 meseci je bio upravo da pomažu svima onima koji su imali problema sa COVID infekcijom, sa onima koji su, kod kojih je bila sumnja na COVID infekciju. Ono što je važno napomenuti da je, iako pada broj novopotvrđenih, sada smo negde na jednocifrenim brojevima u jednom ciklusu od 24 sata i smanjen je broj pregleda u COVID ambulanti i dalje se epidemiološka situacija procenjuje kao nepovoljna, ali to ne znači da lekari i medicinsko osoblje Doma zdravlja ne radi i druge poslove. Naravno, tu su i ne-COVID pacijenti. O ovoj temi razgovaramo sa doktorom Radovanom Ilićem, direktorom Doma zdravlja Pirot. Doktore, da li je malo situacija bolje, iako se procenjuje kao nesigurna, mada ni mi koji godinu dana i više pratimo epidemiju nekad ne razumemo baš te termine koje epidemiolozi koriste, ali u svakom slučaju jeste i manji broj pregleda, samo tokom jučerašnjeg dana imali smo, mislim, bilo negde manje od 30, što je jako povoljno, negde pola-pola još uvek, ali kako to, u stvari, ceo Dom zdravlja negde organizuje u ovom trenutku, a vakcinacija je, da kažemo, primarna aktivnost u sada i, da kažemo, poslednjih nekoliko meseci. Pre svega, dobro jutro. Eto, na pragu leta, normalno svi očekujemo da će i ova epidemiološka situacija znatnije da bude primirena. Da li će se to desiti naredni meseci, će nam to pokazati, obzirom na činjenicu da ova epidemija ovog virusa nije pokazala onaj standardni sezonski karakter, nego se nalazi u fluktuaciji tokom čitave godine. Jeste i u Pirotu, kao i u čitavoj Srbiji, reći ću i u Evropi, imamo u zadnje vreme znatno opadanje broja obolelih od COVID infekcije. Dakle, fluktuacija virusa se nešto primirila, ali još uvek tu oko nas. Da li je rezultat tome primjena svih ovih protivepidemijskih mera koje svi, nadam se, koristimo, ili je rezultat ove situacije povećanje iz dana u dan broja naših građana koji su se vakcinisali? Tu se našla neka ravnoteža i vremenski uslovi su tu, tako da sada ovo ste u pravu. Imamo jednocifrene brojeve, u Pirotu u nekoliko prethodnih dana nije bio zabeležen, odnosno potvrđen, ni jedan COVID pozitivan pacijent. U COVID ambulanti i Doma zdravlja se znatno smanjila frekvencija pacijenata. Juče je bilo 90-ak ukupno na dnevnom nivou, za vikend ih je bilo negde 20-30 dnevno. I mi očekujemo tu taj neki standardni broj koji će se najverovatnije kretati ovih dana između 50 i 100 na dnevnom nivou. Od toga je ona manja cifra koju mi šaljamo kao sumnjivu na dijagnostiku u opštu bolnicu Pirot. Takođe, cifre koje govore o broju hospitalizovanih u našoj bolnici nam daju neku nadu da ulazimo u neki mirniji period. Jutros je, recimo, u opštoj bolnici Pirot, dakle, to je najnoviji podatak, je 8 hospitalizovanih, od toga 6 je pozitivno na COVID infekciju. Njihovo stanje je relativno dobro, dakle, ne radi se o teškim pacijentima koji traže intenzivnu negu i terapiju. I ako sve ovo uzmemo u obzir, onda možemo da se nadamo o nekim boljim vremenima koje će nam dati prostor, ono što ste vi rekli, a i mi u Domu zdravlja itekako osjećamo, to je polagano preorijentisanje na onaj standardni režim rada, gde će i non-COVID pacijenti konačno moći na jedan drugačiji i kvalitetniji način možda dobiti i sve one, ostvariti sve one zahteve koje su imali u prethodnom periodu, a vrlo često bili u situaciji da to moraju i da odlože. Dakle, ono što je opšta konstatacija, ne samo u Pirotskom domu zdravlja, nego važi i za sve domove zdravlja, taj novi režim rada gde su prioriteti COVID ambulante sa zbrinjavanjem COVID pacijenata, onda od zimus i vakcinacija, koje je imperativ u ovom trenutku,
imamo situaciju da sve ostale preventivne aktivnosti koje su i te kako značajne u skoro svim službama doma zdravlja, tako i oni non-covid pacijenti koji svakako imaju svoje potrebe, ima dosta tu i hroničnih pacijenata kod kojih je potrebno periodično odraditi neke i konsultativne preglede, dijagnostičke procedure. Da, mi stalno pominjemo da je preventiva negde važna, da se upravo preventivnim pregledima i redovnim odlaskom kod lekara mogu neke ozbiljnije bolesti zaustaviti. Da, ja moram da kažem, mi sve ove skrininge koje imamo i obavezu da sprovodimo u kontinuitetu, mi nismo zapostavili, tako da se i dalje odrađuju, možda u malo manjem obimu, jer nam se pacijenti manje javljaju. Inače, u kontinuitetu ide skrining na karcinom dojke, skrining na karcinom grlića materice, aktivira se i skrining na karcinom debelog creva. Međutim, tu nam je potrebna još mala logistika između doma zdravlja i opšte bolnice, obzirom da u onom dijagnostičkom delu ćemo se opet oslanjati na opštu bolnicu Pirot i na njene dijagnostičke službe. Samo da kažem u nekoliko rečenica da spomenemo i vakcinaciju. 47,3% građana Pirota je do sada primilo vakcinu protiv COVID infekcije, što je izuzetna brojka, negde smo na 50%, tu smo blizu republičkog proseka koga možda i ne premašujemo. Kako sve teče, pretpostavljam da su malo i relaksiranije ekipe koje rade na zatvorenom, da možete u stvari da ih bolje negde rasporedite, da i ti ljudi odmore, da iskoriste stare godišnje odmore, da predahnu, zaista su imali napornu godinu. Pa jeste naporna godina, ja sam i malo pre rekao, imunizacija je prioritet broj 1 u ovom trenutku u domu zdravlja, sa tom nekom namerom da u što je moguće kraćem vremenskom periodu obuhvatimo veći broj lica koja će se imunizovati. Cifre su otprilike tu negde, možda smo mi juče, danas već i postigli tu cifru od 50%. Da li je ona dovoljna? Ja ću odgovorno reći da nije dovoljna, dakle moramo da idemo dalje i da taj procenat povećavamo i to će nam dati veću bezbednost u budućim eventualnim kontaktima sa COVID infekcijom. Mi smo do petka prošle nedelje dali nekde oko 22.000 ukupno prvih doza. Bitno je da je i preko 17.000 revakcinisanih, tako da ta cifra ide za sada u dobrom pravcu. Obzirom da je sada akcenat prebačen na one građane koji se ne zakazuju preko e-uprave, dakle data im je ta mogućnost da mogu slobodno u skladu sa svojim slobodnim vremenom i sa svojim željama u odnosu na vrstu vakcine da se jave našim ekipama na vakcinalnom punktu. To nam na neki način građanima daje tu slobodu, a nas malo, moram tako da kažem, uzurpira da mi moramo da imamo određen minimalni broj vakcinalnih ekipa, medicinskih ekipa koje će dežurati na ovom vakcinalnom punktu. Praktično se na dnevnom nivou pravi raspored. Na dnevnom nivou se pravi raspored. Sve slobodne ekipe, ono što i vi rekoste, dajemo prostora da malo odmore, jer je stvarno bilo naporno, a ostale upućujemo u non-covid sistem doma zdravlja gde su i te kako potrebni. Moram da kažem i to, ta cifra koja je aktuelna sada što se tiče vakcinacije, mi smo u prethodnih 7 dana na dnevnom nivou imali prosečno preko 400 naših građana koji su... To je veliki broj. To je prilično veliki broj. Radno vreme punkta je ceo dan. Dakle, od 8 do 19 naveče mi korigujemo i to radno vreme u zavisnosti od pre svega pristizanja vakcina koje nam dolaze iz Beograda, a i u zavisnosti od toga koliko je potrebno ubrzati samu akciju vezano za one koji su već stigli za revakcinu. Dakle, to su ti već definisani datumi. Mi smo u prethodnom periodu obišli sva sela u našoj opštini. Već se radi drugi krug vakcinacije u ovim selima, tako da mislim da ceo teren smo pokrili, priličan broj se odazvao i ja se nadam da ćemo možda na jesen već imati neku cifru od 80%, što bi bilo dobro da u jesen, u novu tu sezonu virusnih, pre svega kapljičnih infekcija, uđemo malo pripremljeniji.
najavljuje se i ta treća doza vakcine. Ali to još uvek nije, da kažemo, negde definisano i odobrano. Još uvek nije to zvanično, očekuju se rezultati tih velikih studija koje sprovode stručnjaci, pre svega i oni iz Svetske zdravstvene organizacije, od kojih i dobijamo sve instrukcije kojih se mi držimo. I ova imunizacija i ova COVID-19 infekcija nas je, čini mi se, malo potakla na drugačiji način razmišljenja. Dokazi postoje. Imunizovani od COVID-19 infekcije i u slučajima kada su se zaražavali, to su bile blage forme, retki su, izuzetno retki, da ne kažem sporadični, neželjeni ishodi, i to samo potvrđuje neophodnost imunizacije i neophodnost uopšte primene svih zaštitnih mera kod zaraznih bolesti. Hvala još jednom. Hvala vam.